Dobro jutro, dobri ljudi. Počinje novo razgibavanje i ovoga jutra poseban pozdrav svima vama koji ste posvećeni svome poslu. Ovoga jutra ćemo drugačije malo da razgovaramo od ovih svakodnevnih vesti, tema, da se malo izmestimo u neku drugu priču. Pričat ćemo o tome koliko je važno da ste posvećeni svom poslu, kako biste u tom poslu napravili neki rezultat, bili korisni i sebi i drugima. Dobro jutro, radniče meseca! Dobro jutro, neradnik meseca! Dobro jutro, gledaoci. Jeste, posvećenost poslu je važna. Woody Allen je davno rekao, pola posla si uradio da dođeš na nastup. Tako je. Tako i mi ovo doživljavamo. Sad pola posla smo odradili, sad kad krene emisija, već samo se odmotava od sebe, jel? Mi smo posvećeni, mi ginemo za posao, druže. Još luđa je naravno stvar kad dođeš u pozorište, jel? To dođemo na scenu i onda kad smo doputovali do scene, još ja tako kasno uveče kad izađem. Ne može čovjek da te skine kod dete. Nema, ja se oduševim, setim se mladosti. Ako vidi lepo, to znači da voliš svoj posao, da si mu posvećen, da se trudiš i samim tim i napreduješ. E, bravo druže, a da bi to moglo, ti moraš sebe da dovedeš u neku poziciju, naravno to ne može kad si mlad, moraš prvo da kopaš, da grebeš, da te sa svih strana. Da osjetiš, dobro, to je u tvom i mom slučaju, postoje mladi ljudi koji od početka znaju šta hoće, rade, oni ne izlaze mnogo, ne druže se, ne prolaze ovo što mi prođemo za jednu noć. Za jednu noć. Običan štreber ne prođe za ceo život. Ne. Ali daje rezultat. I naravno da u nekom trenutku boriš za to da pre svega radiš ono što voliš. Tako je. Zapravo ne znaš odmah u životu da želiš da radiš ono što voliš. Ja to sad znam. Ja sam tad, ovo mi se sviđa, gluma i to, idem tim putem. Ali vidim da mladi ljudi danas dosta su neodlučni. Ne znam šta bi radio. Radio bi ovo jer tu ima mnogo para. Nemoj da juri, znaš. A, polako. Ja sam i moje dete i Johnny je u Anju, kad smo pričali, vraćam ih jednom iz škole, bili su 4. i 5. razred. Možda i mlađi, došao sam po njih, znači još uvek nisu išli sami u školu i kaže, jel ti znaš da Cristiano Ronaldo ima bazen u kući, da ima ovo, da njih, da kažem, deco, mašite suštinu. Cristiano Ronaldo je najbolji u nečemu na svetu, a onda su bazen, lova i ostalo posledica toga što si ti najbolji. Dobro si pomenuo tog čoveka, recimo, eto to je pravi primer. On kaže, evo baš sam pre neki dan gledao našeg bivšeg reprezentativca Bambija Tošića kod naših drugara Wish & Go, Viško i Gojko imaju, gledajte taj podcast, svi vi koji volite futbol, čujete sve pametno što može da se čuje i pozdrav za naše kolege i drugare. I bio je Bambi koji je igrao sa Ronaldom u Manchester Unitedu. I kaže, on prvi dođe na trening, poslednji ode. Mi se tuširamo, on ostane još 100 slobodnjaka da izvede. Ako je teretana, on je prvi ušao, poslednji izašao. Ako je trening, prvi je došao, poslednji izašao. Kaže, od uvek se videlo da će biti to što je postao. I evo ga dan danas u Saudijskoj Arabiji, u 41. sad već čini mi se godini života, on gubi neki kup i plače kao dete. I sad ljudi kažu, šta sad ovaj folira? Sve je osvojio što je mogao da osvoji i sad je njemu do kupa. Odnos prema poslu. Odnos prema poslu. Pa on bi plako i da u balonu igra s društvom i da mu ne ide. Tako je. I to znam inače za futbolere profi, pa se dešavalo, igraju neke humanitarne utakmice, nešto to balon, ono... Mali futbol s drugarima. Ma vidi, nema. On igra, on je i dalje, vraća se na prvu liniju. Mnogo važna stvar. Mnogo važna stvar i onda sigurno takvim jednim radom. Ti možda i neke talente, ako ih nemaš, nadoknađuješ, jel? One talente koje imaš, usavršavaš. Vidi, pokazalo se da je talenat kao i genetika 10%. Bro. Ostalo je neki rad i okolnosti kojima se izloži. Tačno. Kažu ljudi, pametni talenat, ukoliko se na njemu ne radi, možda ti bude mnogo veće opterećenje u životu nego neka prednost, jel? Naravno da takvi ljudi onda se prepoznaju i prave rezultate i ja sam našao jedan tekst, fantastičan tekst, velike priče, poslednji glumac na svetu se zove taj tekst, a kaže ovako, enigma Daniela Day-Lewisa, svi znamo ko je engleski i hollywoodski glumac, britanski Hollywood, jeste. Nagrađen za Oscara, mislim da je Moje levo stopalo, za to da igra onog Lincoln, uloge,
mislim, meni su samo onako tih par u glavi, da ne pričam Bravo, da ne pričamo jel bande New Yorka i tako dalje. Međutim, i glumac koji u Engleskoj napravio, što je naravno posebna stvar, u pozorišnom u teatru napravio fantastične uloge. Otvorio sam i njegovu biografiju na IMDb-u. Ja sam juče malo čitao, druže moj, i pomislio sam, i Srki, ja se kao bavimo glumom. Vidi bre, šta je karijera. Tri Oscara je dobio. Tri Oscara. Ima nagrada više nego ti i ja emisija zajedno. A mi imamo preko 700 epizoda. Onda igrao je čovjek u pozorištu i Romea i Hamleta. Recimo, ne u istoj predstavi. Naravno, ne u istoj predstavi, ali vidi, u toj konkurenciji tamo, a znamo kakva je britanska pozorišna scena, jel, druže moj, u takvoj konkurenciji ti dobiješ da igraš i Hamleta, i Romea, i svašta drugo. Nadobijao se nagrada. Jeste, evo, znači, 1990. za film Moje levo stopalo dobio je Oscara. Pa je nominovan bio za Oscara 94. U ime oca, ona igra irskog. Jao, i to je sjajno, da, sećam se to. Ira je u pitanju ona organizacija. 2003. Nominovan za bande New Yorka, spektakularan je. Spektakularan. Scorsese film, pa je There Will Be Blood dobio Oscara 2008. Biće krvi. Pa je dobio Oscara za Lincolna. I evo, za ovaj film 2018. ovo nisam... Od te uloge njegove Lincolna isto to je onako to, kao da gledate tog, mislim, bez greške čovek. E sad, kako se, druže moj, do svega toga dolazi? Nije ono samo talenat i to daj mi da igram, znam ja to, pusti ne. E sad, kako je taj čovek, recimo, stigao dotle, govori, druže, njegova posvećenost poslu, odnosno u ovom našem slučaju i pre svega tom njegovom slučaju, glumačkom poslu, priprema za ulogu. Jeste. Kaže ovako, godine 2015. kao deo priprema za ulogu Reynoldsa Woodcocka u filmu Paula Thomasa Andersona, Phantom Thread. Daniel Day-Lewis je napravio repliku... Taj film nisam gledao. Nisam ni ja. Napravio repliku Balenciaga haljine, ako sam dobro pročitao. Dakle, on je napravio repliku te haljine. U to vreme on nije mogao predvideti da će Woodcock biti posljednji lik koji će tumačiti pre nego što će dve godine kasnije najaviti da se povlači iz glume. Onda je on imao jedno 7 godina pauze, pa je ove godine ponovo snimao. I ove snimao? Sad mislim da je ove ili prošle je ponovo snimao. Zato što mu je ovo i dalje se vodi, evo sad tražim upcoming. Aha, stani, imamo jedan koji jeste, ima neki... Kaže, nije imao osjećaj, druže moj, da će ga ovaj film dovesti do depresije, toliko duboke da će ga naterati da to javno objavi. Bio je kao i uvek kada preuzima novu ulogu, željan da uroni u još jedan filmski identitet. Onda je gledao snimke modnih revija iz 40-ih, 50-ih godina, proučavao živote dizajnera i što je najvažnije, učio da šije. Konsultovao se sa tadašnjom kustoskinjom mode i tekstila u muzeju Viktorija. Mesecima bio šegrt šefa kostimskog odeljenja njujorškog baleta. Pažljivo posmatrajući, a zatim pomažući u rekonstrukciji čuvenih kostima. Odlučio je da mora da napravi komad visoke mode od nule. I on je napravio repliku, to ja sad u modu ič, ne razumem i ovaj deo umetnosti baš ništa. Dakle, on je sve ovo radio... spremajući se za ulogu. Dakle, da bi osetio, da bi... Eto, to je... Inače, on ima zanimljiv podatak. On je pre filma Bande New Yorka isto napustio. Dakle, to je negde pod krajem 90-ih, početkom 2000-ih. Umori se, vidi šta radi, sve da bi se spremio za jednu ulogu. I on je otišao posle svoje bogate karijere, već imao jednog ili dva Oscara kod sebe, otišao je valjda u Italiju da izučava obućarski zanat, da bude šuster. Bravo, druže! Jel pričaju i o tome? Ima i to, a pre toga kao tinejdžer u Londonu je učio stolariju. I aspirisao da postane zanatlija, a ne dizajner nameštaja. Boravak u radionici za mene je kao hrana i piće. Rekao je, obožavam taj osjećaj stvaranja. S 19 godina, slušajte naprednjaci kada je čovjek počeo da radi, pre nego što je primljen u Bristol Theatre School, bio je rastrzan između života glumca i života stolara. I nikad nije odustao od svoje obsesije procesom usavršavanja veštine.
tada je, kako kažu, upoznao jednog čoveka koji ga je motivisao. On je radio u nekoj pekari gvožđari iz Srbije bio. I kaže, sreo je to. I kaže, kad sam vidio da može da se radi toliko, ja sam rekao... Od sad radim i kad spavam. When you're acting, you need to prepare yourself. You know. A ovaj stolar šije, pravi modne haljine, ludilo mozga. Pazi. Ovaj u rukama čovjek ima sve ono, nekoliko tri zanata. Tri zanata. Njemu bojler kad rikne, on ga, ne, čekaj, ja ću očistim kamena, sve sredim. Na sam njegov, bre, glumački dar, jel? Dodaj mi tog Oskara, pa čuka onaj bojler o Oskarom. Kad mu treba za ekser. Kaže, tokom svoje karijere preuzimaju interesovanje i fizičke izazove svakog lika koji je igrao. Uloga Christija Brauna, irskog slikara i pisca sa cerebralnom paralizom u filmu My Left Foot, privukla ga je odmah nakon što je pročitao uvodnu scenu scenarija. Christie koristi svoje levo stopalo da postavi ploču na gramofon. Ploča preskače, stopalo podiže iglu i nežno je vraća nazad. On je bio uveren da to nije moguće izvesti. Nakon nedelja vežbe i mjeseci provedenih sa pacijentima sa cerebralnom paralizom, izvinjavam se, savladao je scenu iz prvog pokušaja. Što bi rekao Srki Miletić, ti govori veznike, ja ću ove komplikovane reči. Zato smo nas dvojica, burazeru. Dopunjujemo se. Da, da. Dobro, puno grešimo. Ja sam isto vidio, gledam epizodu od pre neki dan. Znaš šta, skoncentrisam sam Nema veze, vidi, ovo je fascinantno, čoveče, da je Dasa u fazonu. Pazi, to su uloge koje, znaš, nije ono... Ući ću šmira nešto, igra mangu pasulice, znaš. Ne, ne. Moraš nešto da znaš. U tom, jesi gledao My Left Foot? Jesam, jesam. Znači čovjek, bre, glumi, ono, noga mu za Oscara. Noga mu samo za Oscara i vidiš šta je sve uradio. A inače, u filmu koji si pomenuo i koji vjerojatno mnogi, skoro svi smo to gledali, jel, Bande New Yorka, naučio je da baca glomazne noževe sa preciznošću. Napravio je kuhinski sto kada je igrao ikonu koja živi van mreže i gotovo je sagradio naftnu bušotinu iz početka filma The Will Be Blood. Da, da, There Will Be Blood. Inače ne izlazi iz lika za film There Will Be Blood. Nije hteo, ono, celo snimanje ima snimak gde oni jedu i on kreće nešto tu da drnda nekog tipa. I ovi kao, dobro je, Daniel. Znači, samo u jednom momentu ispadne iz lika i kao, dobro, kao, izvini, znaš, kao, okej. Ozbiljna ovaj, inače, umetnička glava. Ozbiljna I šta sam teo da kažem, on je otišao, znači prekinuo je svoju u tom momentu impozantnu karijeru, otišao valjda u Italiju da bude obućar. Mm-hmm. I kaže, taj čovek od koga je Čiča neki ono, šuster, kaže, ovakav talenat i ovakvu predanost poslu nisam viđao, pogotovo što kao čovek bi mogao ono da kupi celu ulicu, kao nema problem, je sada njemu treba kaći plata majstore. E, dakle, došao si u tu fazu da radiš taj posao do te mere maksimalno, da više nije bitna ni lova, da nije bitna, znači, kao lepo si malo pre rekao, ne radi se za pare, naravno, svi, jel, čekamo neku finansijsku dobit za to što radimo, ali ako te vodi to, idem ja u ovaj posao, tu ima para. Ne znam da li znaš, nije jedini, recimo Harrison Ford je sa 19-20 godina snimio čuveni film Američki grafiti, međutim nije bilo posla za njega kasnije kao glumca i on je krenuo da razvija drugi biznis, postao je stolar. Ali Harrison Ford ne ono stolar, napravim ti stočić i to je to, on je dobio posao bio da radi ceo studio hollywoodski, znači ozbiljan. Firmu je razvio, dobio je ulogu u Star Wars, prvi deo 77. I nije bio siguran da li će da se nastavi njegova glumačka karijera, pa je upored otprilike, znaš, malo snimam pa idem da se bavim stolarijom. I još par godina je radio, dakle, hoću ti kažem, nađu ljudi šta još, koji talenat imaju. Dakle, ali ta posvećenost poslu i ta upornost i naravno savladavanje prepreka, da nije kao sad ja, i naravno ne možeš svakih nekoliko godina započinjati nove biznise, pa ti ovo ti ne ide, pa ovo ti ne ide, pa probaš ovo. Čovjek radi na sebi, ovo nije ni biznis, čovjek nije finansijski obezbeđen. Da. Ne mogu da kažem, a bre, baš me briga, ne ustajem ispod milion evra. E sad, naravno, da je to, ne može se s druge strane očekivati, recimo, ja sam siguran da većina ljudi koji ode u prosvetu da radi kod nas, da su oni ljudi tu iz ljubavi. Jer lova ih sigurno tamo nije. Oni jesu iz ljubavi. Isključivo iz ljubavi. Iz toga što znaju koliko je njihova uloga važna. E sad, nažalost, na njihovu žalost, oni su prosvetni radnici u Srbiji. Tako je. I imaju tretman...
nema kakve zanatlije ozbiljno rade. Kako je, to ti kažem, zanatlije su tražene. Ti sad majstora dobrog ne možeš, ne možeš ni nastavnika više profesora. Misliš, prosveta više nije na ceni, ma, jel? E, vidiš, to je opasno. Zato tu postoji država koja onda kaže, izvinite, lekari, prosvetari, pravosuđe, policija, vojska, vi morate imati dobre plate da biste taj posao pošteno radili. Ma gde to, man? Pa mislim, u Belgiji. A negde u ovim zemljama. U Belgiji, to, ma, da, druže. Da, da, oni to tako kažu. Zemlje Beneluxa. Beneluxa. Oni to tako rešavaju. Kod nas to. I onda, da li to kad te neko tako bedno plaća za posao, da li ti onda možda voliš to što radiš? Pa naravno da ne možeš. A ne možeš i treba ti još neki posao i onda radiš privatno. I e sad kako ćeš da radiš? Hteo, ne hteo, moraš, pazi, i kod nas ljudi izučavaju razne zanate, ali mogu da nađu majstora. Pa kao, okej, okay, nema ko da mi ovo popravi, morat ću sam. Pa na ali YouTube... majstora ima po inostranstvu, a i kako reče predsjednik, oni su sad na ceni. Na ceni. Jeste, na ceni. Jeste. I tržište ih traži. U redu. Šta? Predsjedniče, dovedi neke Nepalce, ove, elektro, ove, električare, šta nam još fali, vodovođije. Tako je, tako. E sad, Burazeru, da li kad se toliko posvećuješ poslu, da li onda trpi neki drugi deo, ne neki, nego privatni deo tvog života? Čovjek upada u depresije, dva put se povlačio iz glume jer zamori se od tolikog spremanja uloga. Dakle, ovaj, da li ta, kako bismo to rekli, ta pasionirana posvećenost u jednom trenutku te dovede do toga, mislim, jer nije sve evo, u poslu, pa, druže, u da životu. Kažem, mora, evo, ja kad sam, ja sam igrao homoseksualca u filmu Život i smrt porno bande, ja sam isto se tako spremao. Upornoj, pa, provodio vreme sa homoseksualcima, pa, zatvoren u jednoj sobi. Ove, tako da... da osjetiš malo, znaš, kako sve, je to. Sve je... I kakva ti je bila ta priprema za ovu? Ali odigrao sam, znači... Da... Si, moram da gledam, nisam gledao to. Pa, a, nisi gledao, nisam, pa ti si gledao. Ali sad ću gledati, nemoj, druže, sad kad si nemoj, nam ovo otkrio. Nemoj, sedit ćeš još dalje od mene. Ej, pa ti znaš mene, sve, ba, meni, ti si, pa ti, sve što ba, je ljudsko. Ja sam snimao to na filmu, ti imaš te snimke, de, ono, dokumentarci. Pa, ti znaš da sam ja Freddie Mercury, Burazeru u tom smislu. Volim sve što vole svi. Tako da nemoj meni, slobodno ti meni priznaj. Znam da je to volim bilo. Volim sve što vole mladi i skupljam značke i salve. Dobro, i to je jako važno, jeste. Trudimo dobra se... priprema je pola posla. Bravo, nas dvojica se trudimo, zaista se trudimo da svaku emisiju pripremimo, da dođemo ovde koliko može, odmorni. Neko Daniel Day-Lewis sad. Na, ne, baš tako. Ne, pročitamo, vidimo, ma to ćemo. Ali da ne bude, ne znam, od pet epizoda, pa dve su vam bile dobre, ma, dve su ovako, a jedna je bila negledljiva. I to je... To još nismo čuli. Nismo. To još nismo. E, vidiš, druže, i mi, okej, okay, mi volimo ovo što radimo, pa nam je tu super, kažem, kako naći način ako ne voliš taj svoj posao, pa još recimo, ako na poslu imate psihopate, kako prepoznati psihopatu na poslu? Ako imaš psihopatu tu u blizini... Nemojte rukom ka meni, Stepanović. Više sam ovako nekako... Onda... Motivacija, druže, može da kljokne. Kako prepoznati psihopatu na poslu? Ima jedna rečenica koja je ključna i odmah ga kaže odaje. Odmah ćete ga prepoznati. Današnje vreme je toliko haotično i turbulentno da nikad ne znamo da li je fina osoba s kojom radimo možda psihopata, druže. Ja sam siguran da jeste. I uskoro će se pojaviti na naslovnim stranama. To su one mirne... Informera i... To su one mirne, divne komšije. Yes. I na poslu kaže, nikad on to ni na koga neverovatno. Nije to bolje da je viko. Ćuto, da bove, da, kad je Baraba, ti znaš... Brate, ostavio leševi iza sebe ta, sad. Znaš, kad je Baraba, s njim je lako, pušta, bravo. Pušta glasnu muziku, dere u se, redu. Pije, da, znaš, glasan. Takvi su obično bezopasni. Tako je. A kad je on čutljiv, u sebe povučen, sedi na poslu... Još, ako čita knjige, jo, ne priča s ljudima. Ili recimo, ako je non stop glavu u laptopu, da, ono... Da. Šta čitaš to, kolega? Kako ubiti kolege? Ja, divno, ja sam baš gledao. Psihopate se hrane... Psihopate se hrane moći i onim što im može doneti novac i pažnju. Materialisti. Vole da budu u prvim redovima. Ako vam je šef psihopata, morate da pobegnete od njega. Ne možete promeniti, ni izlečiti psihopate, niti one žele da se menjaju. Tako je. Znači, ludi ko zvon. Hoće da vladaju večno. Mislim da tako da budu u prvim redovima. U prvim redovima. To je
kao da kažete mački da ne lovi miša, ona bi vam rekla, pa zašto ja sam mačka i ja lovim miše. Ja mačku mogu da naučim da ne lovi miša. Ali ove... Psihopatu da... Kak? Ne može. Kaže ovako. Autor romana Okružen psihopatama, Tomas Erikson. Aleksandar Vučić. Autor romana Okružen psihopatama. I on piše ovaj... I drugi deo, rekonstrukcija psihopata. Druže, predsjednik mi mogao da sedne i da napiše... Ko je? Za svako... Studiju. Vulin 20 strana, Brnabićka 20 strana, Čadež 18 strana. Sljedeća scena, Daniel Day-Lewis dolazi, postaje član vlade. Sprema neku ulogu, nekog idiota igra, ne znam, pa je došao tu i kaže, hoće da bude s ovim ministrima. Oni su... A vidiš Daniela Day-Lewis, ja mislim da za dva jajeta po 11 dinara može... I posle uloge Tome Mone upao u debelu depresiju. Gotovo ubio se Daniel Day-Lewis. Obesio se. Obesio se o krivu. On čadeža u onu garderobu kariranu. Zamislio da dođe igraš. Ovo, sunce ti je. Koga treba da igram od ovih, koga hoćeš, svi su psihopate. Ne, veruj mi. Skloni mi ih, ne znam šta ću s njima. Ko najmanje zna da radi? Teško pitanje. Teško pitanje. Slušaj me, druže, ovde niko ništa i ne zna, se mene. Ali šta ću? Ja lažem da sam radio nekad u Londonu. Ja lažem. Ti bar znaš istinu. Da, da, da. Pitate mi, Mladen, kaže, da li se Marko sprema za ulogu frizera? Da. Jer frizer svi frizeri, frizer psihopat. Jer svi frizeri imaju lošu frizuru, to se zna. Tako je. Logično je. Ti mora da si najbolji frizer. Kaže, obućar ima lošu obuću, svi, a ja, da, ja baš dođem kao najgori frizer. Kaže ovako, ovo su ljudi od kojih ćete čuti. E sad, Srđane, znaš, ona, dobro, mi, Bogu hvala, smo toga oslobođeni. Kaže, da bismo bili efikasniji, moramo više gurati ljude. Da, to su oni što na poslu su preambiciozni. I sve mora da bude fantastično i sve mora da bude bez greške. Kaže, psihopate na pozicijama moći govore ljudima kako da se ponašaju prema drugima i naglašavaju loše ponašanje. Hitler je pravi primjer psihopate koji je podsticao nepsihopate na zaista grozne stvari jer ih je uljuljkao u bolesno uverenje da su bolji od drugih. E sad, lako ćemo mi... O Bože. Da, da, zanimljivo. Baš zanimljivo. Kako je to? Mnogi su to posle prepisivali. E, druže moj, znači, ako si okružen nekim psihićima na poslu, nema tu. Ja baš razmišljam ovoga jutra, koli od ovih naših, svi su mi sumnjivi. I ovi u režiji, i kamermani. Gledam ove devojke što nas spremaju za nastup, odnosno za emisiju, i one su mi sve onako... Čisti psihići, da. Vidi, ti ovdje moraš dobro da paziš s kim radiš i, znaš, nije baš zemlja da je uređena. A da nije. Ti tačno znaš, ovaj je lud, ovaj nije, ovaj... Tačno. I svakom se zna mesto u društvu gdje moj. Će ti reći, ne čačkaj ga, on je lud. Bravo. Pusti. Znaš, on kao je kod psihopat. Nas kao, pusti budalu. A skloni se, znaš. Ko je lud, ne budi mu drug. Dobar poslodavac će ti odmah reći, vidi, ja ti kaže, ja sam psihopat. Znači, bit će ti teško da budeš radio sada. Da, to su oni šefovi što vole da budu ovaj. Da. Ajde, a šta si radio ovdje? Jeli? Obično se onda izdrndavaju da. Nad... Zovu u 3 ujutru svoje zaposlene. Bravo, zovu, bude ih, viču, lome kvake. Lome kvake, ruke, nerviraju čaše, se, flaše, čaše, flaše, sve, jeste. Jer oni vole da dominiraju, tako piše u ovom tekstu. Da. I naravno, vole da svi njima podilaze, druže, jel? I da viču, da su glavni. Ja te volim, ja te volim šefe, ja te volim šefe, ja te volim. Da, dobro, vidi, možda ima razne funkcije, predsjedniče, znaš, oni razni su predsjednici. Ima direktori, predsjednici. Direktore, predsjedniče, jeste, vođo, care. Ne znaš, znam, urednici, u medijima. A ne, dobro, dalje. U medijima nema, to je... Misliš da nema u medijima psihopata? E, moj druže, pa jesi čitao Alo jučerašnji? Šta kaže, dobri, samo da pročitam, Dragan kaže, inače, film Život i smrt porno bande je jedan od popularnijih filmova na indie alternativnim filmskim platformama širom sveta, čisto da znate. Da. Čudno je napisao Pornhub. Dobro, druže, vidim da su upućeni, to je dobro. Neka, brate, šta fali? Ti, znači, nisi čitao jučerašnji Alo. Nešta, kako javlja. Evo vidite, recimo, ovako ne treba da se radi, jer ovo nije posvećenost poslu, nego tako neko. Ko je neposvećen, Alo? Kaže, da. Jer vidi kakav tekst imaju. Sprema se pobuna protiv gazde Đilasa. Opa! Raskol sve vidljiviji, istraživanja sve lošija. Čeka se rasplet sapunice. Mnogima su, poput Aleksića, Manojlovića, Ćute, pa i Ponoša, porasli apetiti i sada, ne potpuno otvoreno,
Ali, na pola glasa, kritika, kako pišu, ovo nije posvećenost poslu. Ovo ne može da uspeš u životu. Da, ovo je kao da smo već ovo čuli. Ne može, ovo je sedi jedan. Kaže, kritikuju lidera SSP-a. E sad, šta je tu, druže moj, važno? Kaže, došlo je do, a znaš ko kaže? Sagovornici lista. Ime poznato redakciji. Dotle da neki razmišljaju, pa i sad ovu rečenicu, čak i o pobuni protiv dosad neprikosnovenoga gazde Dragana Đilasa, iza kojih stoji, zarez nije tajna, zarez, mastermind Dragan Šolak. A, Šolak, ko će Đilasa prvi da smeni? Prvi čovek, United Media. Sad je meni jasno. Gde se okupljaju i šta rade? Znači, Šolak hoće da smeni Đilas pa, preko ovih opozicionih. Izgleda da neki razmišljaju o pobuni protiv koje... Ili ovde ipak iza Đilasa stoji Šolak. Šta hoću da kažem? Toliko je to bezvezno napisano. Nisu ušli u suštinu kao... Kao Daniel Day-Lewis. On bi odigrao i Šolaka i Đilasa bravo, i Vučića i Vučićevića. I napisao bi, druže, jedan smišljen tekst. Ne može. A ovako... Kaže, mnogima su porasli apetiti i sad će svi da nagrnu na Đilasa. Svim silama navalite na Đilasa. E onda ga uhvatite za one čuranske... Drogove. E vidiš, druže. Sad čuran ima onu krestu, kako se nije krestu, nego ono ispod... Znaš da čuran ima ono... Da, onu... za toga vatajte. Tako je. I još nešto sam, druže, zanimljivo našao. Naravno, svaki posao kad se radi... Pa kad se posao završi, onda vidimo šta smo uradili, jel? Jesmo li napravili ti ja dobru predstavu, jel? Neko ko, ne znam, sprema ajvar, napravio dobar ajvar, koliko je toga prodao i tako dalje. I onda imamo uzedo i dado, jel? E, i kad podvučeš, uzedo mora bude veće od dado. Ili bar na nuli. Da, ali šta si radio za nulu, majko? Ništa. Da, pitaj naše poljoprivrednike, njima je svake godine tako. E, oni su u minusu, znači, oni nisu, oni do nule još imaju par godina. E sad, možda si ti ispratio ovih dana, došlo je do promjena u fudbalskom klubu Partizan. Ako da ne, došao je Rasim Ljajić. Rasim je novi predsednik kluba. Tu će biti još nekoliko ljudi, neko od naših i naši divni gledaoci, kao što je gospodin Vermezović, koji je bio pre neki dan, javio se tu nama. Aha. I naravno tu je do sad Peđa Mijatović došao da pomogne i ja ovako kao zvezdaš nadam se da će Partizan da se iz toga izvuče i da će biti dobri bar koliko i Zvezda. Mislim, ovoliko koliko videli smo protiv Monaka. Dakle, ali da taj derbi opet ima nekog smisla. Međutim, postavlja se pitanje, ljudi koji su sad otišli iz Partizana, ostavili su, druže moj, pojeli su, popili sve što je bilo. Šiki, plati ovo, molim te. Ti, Miki, ti imaš lovu. Ajde, vidimo se. Pa odoše gospoda Vučelić i Vazura i to sad prethodno rukovodstvo, a tekst u novoj, gde ćete bre braći, pa ko će ovo da plati? Da li, pa šta se pilo jelo, šta? Da li ste čuli da je fudbalski klub Partizan dužan 60 miliona eura? Pa dobro, kako je dužan? Od toga 20 miliona eura državi na ime poreza. Aj dobro, to je to. Koja ga usput finansira i predsednik se time hvali. Znači, koliko si rekao, 60, 20, znači duži su 40 miliona. Evo, već smo im 20 rešili. Šta će, pa ne može država skine 20 miliona poreza? Kako ne može? Kako će, druže? Pa ako svakom bude skidala, a dobro, ne svakom. Ne svakom. Pa šta ja mislim. To, znači, Partizan, Zvezda, par ortaka, neki kumovi. Mislim, pa sam teo da pitam. Bitni članovi. Da li, znači, oni su sad smenili ovo rukovodstvo jer je očigledno bilo katastrofa. Mnogo je trošilo. Mnogo su trošili. A ovi, ako za 3 godine ne povećaju više od 60 miliona. A hoćemo li da pitam ove koji su otišli? Ko će ovo bre da plati? Kako ti nije sramota da pitaš ljude ko će ovo da plati? Pa Srđane, nije to, kako bi rekao. Marko, molim te, pa dajmo neka pravila. Ni da su svoje pare bacali, pa nije dobro. A ovo nisu njihove pare. Baš zato ih i ne pitaš. Baš zato ih i bacali što nisu. To su klubske pare. Klubske neke pare, neke državne pare. To je promocija, to je ulaganje, oni moraju... Državi porez, ajde, ovo državi ide dobro i bez tog poreza. A kako su se 60 milki zadužili, druže? Pa nije to 60.000 dinara. Nemoj, bre, kako je tako? To je sport, Marko. Pa ne možeš u sportu.
Baš zato. Nemoj Vučelića da mi diraš. Mojte ljudi. Da su radili. Nisu bili posvećeni poslu, druže, ili su previše radili. Jesu, ali vidi i Daniel Day-Lewis, ne znamo mi njegove troškove. Ne znam. On uzme da kuje tamo cipele za brojevi. Znaš, pošto je materijal. Pa to ti kažem. I sad ispadne ta jedna gilja košta ko ruka Vesićev. Da, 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 da. Moj. Evo, znao mi, znaš, veliki su tu rashodni. Htedok da te pitam, ali da ne ispadnem smešan i pred tobom i pred gledalcima, da li će nekad neko za nešto da odgovara, ali... Ba, hoće za dvojku, ono, negde na nekom kursu, nešto, dakle, šivenja. Dakle, sad ovo sve što je bilo, ništa, to puj pike ne važi. Tako je, zato su doveli malo. Ko će da nadoknadite pare? Oni su dovoljno kažnjeni što nisu više... Srđane mi, još nismo počeli da kopamo litijum pa da možemo da bacamo pare. Dobro, ali tu je, prva lopata je spremna, da ti kažem, domaći litijum. Pa ko će ovo da plati? Pa Slovenci, oni su naši. Šta si navrao s tim plaćanjem? Ovih 20 miliona državi nikad niko. Ništa. To je jasno. Ovih 40 miliona dogovorit ćemo. Kome je dužan Partizan 40 miliona? Pa ko zna, verovatno sad kad bi Dušo tamo i pitao, izvinite ljudi, kome ste vi dužni? On kaže, čekaj samo spisak, a štampaju ga druže. Nemoj da štampate tri drveta, morate da sasečete da bi toliko papira. Poslaćemo ti. Digitalno. Fajl sa, ono, pošaljujem. Mora na disk da ide, ne može. Vi transferam jedino, ne može da prođe drugačije. Skini, imaš tri dana da skineš i treba će ti da skineš. Alo, Vučela, pošalji druže, šta smo dužni? U sunce ti žarko, šta je ovo? Pa šta ste radili? Vučela, šta je bre, kakvi su ovo brojevi? Čekaj, Vučela, pa to bio voz. Voz, donesi sve. Stani, ali proslave, ali kako bre... Znali, ali moraju najskuplje ku... Moraju. Ne, nego će se inficiraju s ovim jeftinim. Ajde bre, Marko. Kako? Šta meni fan? Pa ti si bakteriološki neispravan čoveče za njih. Maka nije, druže. Neka manje plate, nek podebljaju zaštitu. Da, bravo, da ulože, da. Pa ne, oni sve najbolje vole. Guma zagađuje ove ekološki. Pa šta ste radili? I što je najluđe, niko ih ne pita šta ste radili. Kako, pa evo ti, evo, ja sam šokiran da pitaš. Što sam? Mislim, znaš, kako te zanima to, čoveče, nije to tvoj posao. Pusti ti, nek se ljudi vesele. I treba, bre. To su mladi ljudi, momci. Vučela pogotovo. Pa dobro, podmladi se. Ma nije se naživeo, Vučela, ajde. Razumem. Pa kad je počeo, tek za vreme Slobe. Sloba ga je vuko unazad, razumeš? 34 godine, jel tako? Slušao sam Velju Ilića juče, druže, mislim da je ovo Slavija, Info Srbin, Info, kako se zove. Plakao sam, Velja Ilić, intervju, kako o svima, znači. Da, jel tovari, ono se. Ali čekaj, druže, Vučela, 34. Šta ti s onim zubima? Pa obri se, čoveče, uredi se. Jel vređa, redno? Idite u Milano, alo bre, jesi ti bre normalan? Oplakom, Dačić, onaj guzati Dačić, 30 godina ga bre. 34, Veljo, 34. I Vučela, i Dačić, i Vučić, i Šešelj, i ovo, nevero, ovi ljudi su neuništivi. A oni u fazonu, umalo se ne udavi. I sve će da nas nadžive. 9.41, dakle, ko će ovo, braćo, da plati i da vidimo posvećenost poslu. Šta kaže narod, Srđo? Evo, Inis, kaže, neverovatno, da sam u istom momentu i ovde na TV-u i na RTS-u 2, ona dečija Kukuriku show, serijal, što sam radio. Dobro je da se umjesto Skupštine pušta dečiji program. Jeste, hvala Bogu da ima bar dečijeg programa malo. Kaže... Koliko je tek Zvezda dužna? Moj imenjak se... Ko zna, ljudi? Pa ko zna? Pa nemamo mi pojma. Pitanje je da li je ovo cela cifra. Mislim, ovo je samo primer, jer je Partizan trenutno u žiži nekako interesovanja javnosti zbog tog raspada. Zaduživali su se zbog preduzećeta, ne zbog sebe, čoveč. Jeli, Srđo, a sad kad dođe 2027. Dobro. Prva naplata kineskih kredita... Onda ćemo mi da vidimo te koliko smo mi duži. A, prodamo ovog Vesićevog kitona, odelo, dva komada i predsjednik Skine Farmerke proda na aukciji. I da vratimo. Platili smo Kineze, brate. Dobro, dobro. Hoćeš da kažeš, u stvari, imamo lovu i šta se ja sad sekiram za vraćanje dugova, jel? Evo, Adnan ti lepo kaže, napred Partizan, zaboravili ste, nisam ja, on je zaboravio Mareju, krenuo s ovim teškim pričama, razumiješ? Zaboravili ste da je Zvezda bila dužna 50 miliona, pa im država sve oprostila. Sve u redu. Eto. E, nemojte da mislite da ja tu pravim razliku Zvezda Partizan. Oprostit će. Ja sam Zvezdaš. Ali nemojte da mislite da ja pravim tu razliku. Dakle, mene zanima kako se tu posluje. Kao građanina, ne kao navijača, kao građanina, dakle, jer i Zvezda i Partizan su i dalje državni klubovi, nisu privatni. Evo, vidiš kakvi... Ivane, nemoj zvati
druže, nemoj zvati. Ovi odmah partizanovci. Aj, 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 sad će se znaš. Pa nadam se. Čekaj, pobeže mi. Čekaj, zaustavi navijačke strasti. Pričamo o načinu poslovanja, pa to su sve naše pare. Za koga god navijali, braćo. Evo, pobeže mi, baš nema sreće prosvetni radnik. Ja sam, evo ga, Tina. Pa nema sreće prosvetni radnik. Uvest po početak poruke, ovde mora nešto da se menja u životu. E, pozdrav, drugari, ja sam prosvetar koji štrajkuje. Aha, dobro. Molim vas, istaknite, bar vi, nama je plata na posljednjem mjestu. Vlast hoće da predstavi da je na prvom i, naravno, Tina, svakom je jasno kad kažu, oni hoće samo pare, ona što je bila prosvetar pa je sad naprednjak pa se prosvetila. Da. Si gledao ona što kaže, oni sam, ja sam zato otišla od prosvetara. Pa beži bre, težak je to narod, težak. Na prvom je da se smanji nasilje prema nama, na prvom mjestu je da se smanji nasilje prema nama, na drugom da se smanji smanjenje bolesnih količina administracije. Hvala, pozdrav, najbolji ste, Kristina. Iako nemam sreće da mi čitate poruku, ja sam uporno, imaš sreće, mi ti čitamo, nego nemaš sreće što si prosvetni radnik. Kaže, i mogu vam reći da kada samo jedno dete izvedem na pravi put, odvojim od lošeg društva ili naučim nečemu, osjećam se kao super heroj. Eto. I o novcu ne mislim. Pozdrav eto, za vas. To je taj odnos prema poslu. A lako ti je, Kristina, odvedeš ga na aerodrom i kažeš kupi kartu za... Jednom pravcu. Jedno sam izbila na... Šalim se, naravno, crni posvećena humor. Sam poslu, motam kablove, laku noć. Dobro, odmorite se vi, odmorite se, vaš je posao stresan. A, i Šahbaz je zvezdaš. A, Srbija je dužna da će vaši unuci... Harrison Ford je, kaže, stolar. Ja, ti si to pomenuo, da. Crđo, tako je. Lično mi Harrison pisao, ja sam stolar. Pomenite danas u Pančevu od 12 časova neće biti nikakvog prevoza jer su svi angažovani za prevoz aktivista za Vršac. Predsednik slavi rođendan SNS-a. Đaci neće moći u školu, zaposleni na posao. Eto. Pančevo. Pančevo. Ništa. Blokada. Ne blokada, nego nema prevoza, jer predsednik slavi, idu svi za Vršac. Pa dobro, onda... Ali treba da se slavi. Pa čekajte da prođe kralj sa svitom, pa posle ćete vi, obični smrtnici, pa dežurba. Kaže, ja si izvinja Mare, ali malo si preterao sa lekarima. Gde su medicinske sestre? Pa naravno da ja kad kažem lekari, sve medicinsko osoblje, ajde, možda je to. Pa naravno da i vas brojim zajedno s lekarima. Kaže, mi tu radimo najteži posao. Gde su čistačice? Naravno, pa pričali smo pre neki dan kako ovi hoće u prosveti da povećaju nastavnicima, a neće ovom osoblju koje je ostalom. Domarima, naravno. Čistačicama, pa naravno. Da vidite kad vam rikne nešto, ako nemate domara, ko će vam popravljati. Šta ćete onda, tako je. Kaže Igor, Daniel Day-Lewis piše knjige za obrazovanje. Klet je njegov. Klet je njegov. Pazi sad. Izlaze na ulicu zbog plata, a kao to im nije bitno. Pa ajte, molim vas. Ne znam. Pa bitne su plate. Moraju da budu bitne i plate. Čovjek radi za novac. Tako je. A, reklame. Čovjek evo, radi idemo za na reklame. Novac. Ja, izvini, nisam te čuo. Evo, kaže, Dinamo je dobio valjda Salzburg u gostima. Nisam video, da. Mare. Nisam ispratio sve. Ajmo ovdje da napravimo pauzu. Ajmo. Da dalje ne remetimo redosled našim drugarima iz režije. Dakle, nakon pauze nastavljamo da pričamo o posvećenosti poslu koji radimo. Drugi deo razgibavanja. Koji čitamo si, vaše Daniel poruke. Day-Lewis. Pa moraš da si posvećen. Temeljno. Moraš, evo sad sutra imam neki posao, baš pričam Srđi i kažem mu kako se pripremam za taj posao. Sve sam, druže, pripremio i još ću da se pripremam danas, u toku dana, jer mnogo je važno. Kad te pitaju na granici posao ili zadovoljstvo, i jedno i drugo. I jedno i drugo. E, posao treba da bude i zadovoljstvo. Kaže, sudeći po vašim reklamama koje puštate, uglavnom vas ženske osobe gledaju. Moraću skloniti verenicu dok prođe mentalno. I jel može pozdrav za Karolinu? Može, Miloše, veliki pozdrav. Nema, za tvoju Mare, veren. Kad uključi šarm na najjače, sve pada, i muško gotovo i žensko. Ne brini, moj Miloše, tvoja Karolina je, pored nas dvojice, bezbedna, potpuno. Potpuno. Evo, Stela je poslala, tačno je ovo SSP Vršac, danas objavljuje, grad Vršac u opsadnom stanju zbog proslave rođendana Srpske napredne stranke. Pa vi ste počastvovani. Hala,
milenijum. Evo i Mirjana, jeste mi u Vršcu se baš usrećili. Pišite nam kakva je slavljenička atmosfera. Ne može Mirjana i ostali Vršćani da stignu. Ne mogu da izađu nigde. Nigde da izađu ni da pišu jer se spremaju za proslavu. To! I znaš kako je pre u onim filmovima dolazi okupator, oni spuštaju roletne sve dok prođu kroz ulicama. Ovde se dižu rolet, ba nemoj mare, kakvi okupatori, pa ovo su naši. Pa naši okupatori, to sam istina. Ajmo da vidimo dalje. Znači, u milenijumu je žurka i smo dobili pozivnice. Sigurno, tebe i mene su zvali 100%. Gre, otako nisi. Idemo Vučko, ti i ja i Goca Uzelac na žur. Istim kolima. Samo vrh novinarstva. Istim kolima. Nekad su učitelj, doktor i pop bili najpoštovaniji, kaže Jelena. E, Jelena, ta vremena su otišla na istom tom fijakeru u Božiju mater. A, evo, Nikola kaže, ja sam te gledao u jutarnjem programu, misli na tebe, čini mi se, kad su te snimali i svidelo mi se mesto, hoću da kupim kuću, Draginac, prva opcija. O, dobro došao, druže, dobro došao, Nikola, tu sam za svaku asistenciju, pomoć, razgovor sa mojim zemljacima, da nađeš, evo sad Rio Tinto nešto tamo isto kupuje, pa potrči pre njih. Pa kupuje od tebe, Mare, nemoj, Mare, u sred pregovor. Nemoj da mi kupiš, pa preprodaš Rio Tintu. Dobro, šalim se, naravno. Pozdrav moćnom tandemu. Što to piše, dobro. Navodno je Heath Ledger zbog uloge izvršio samoubistvo. E sad, to već ne znam, to već kad čovjek dođe do samoubistva, to taj deo mi nije poznat, Bogu hvala, tako da... Evo ga, zemljak našeg prijatelja Tonina Picule, Dražen iz Zagreba, naš brat, pozdrav Dražene, kaže, šta je, uvalili vam Piculu za posmatrača? Dobar je on, kaže, Picula je ljevičar. Uf, to pa zato za se ovi naši nerviraju. To levo, ekologija i ostalo. Crveno, zeleno, žuto. A juče sam gledao, slušaj na Pinku, slušaj Dražene, puštaju, inače, osvedočeni mrzitelj Srba, Picula, i onda su našli sliku iz rata gde on stoji sa, kaže, evo ga, to vam je, kaže, vaš Picula, levičar. Da, kaže, Hrvatska... Radić je iz Hrvatske, a može biti da se o stanju na društveno-političkoj sceni Srbije informirati putem vaše kuće i vaše emisije. Sigurno, Piculo nas gleda, pozdrav za Piculu. Sigurno. U tom slučaju dobro vam se piše. I da, Dinamo je sinoć pobjedio u gostima u Ligi prvaka i to prvi put nakon 26 godina. Bravo, bravo za vas. Ja sam prosvetni radnik i zanima me plata najviše. Kad odem kod frizera, automehaničara, oni ne kažu jao, vi radite plemenit posao, da, nego me oderu. Nedavno sam imala neku intervenciju. Doktor mi humano kožu ogulio. I sad svima je bitna plata, a nas valjda treba da bude sramota što je tražimo, ne razumem. Ne, ne, neću žvaku, neću ni kusur, hoću pristojan život. Ne znam šta tu ljudima nije jasno. Ne radimo na plemenitost i humanost, nego jedemo kao što auto ide na benzin ili dizel, do duše, mi malo na gurku, malo na ler, ali kotrlja se. Sve ste dobro rekli. Naravno da čovjek, osim toga što treba da voli svoj posao, mora biti i adekvatno za njega plaćen. Jer ako ideš na posao i znaš da ćeš dobiti neku bednu lovu, nije ti ni do posla, ni do života. U pravu si, sad moraš da... To je onaj problem, moraš da biraš posao, ne mogu svi, sad hoće u IT sektor. Ne mogu svi da budu IT-eci, neko mora i poljoprivredu, neko mora i ovo, valjda neko voli da se bavi hranom. Voli, pa evo kako ovi tamo, kako Zlatko kaže, ja ovu zemlju prosto volim, to za mene nije lova. Moj mi te demonstrante uvek, što ruše državu od ranog jutra. Uvek te ove što će biti obuhvaćeni novim krivičnim zakonima. Pa vidi, je li on još na slobodi? Još uvek, ali neće izgleda dugo, a pitanje dokle će... Izdata Interpolova poternica. Pitanje dokle ćemo i ti i ja biti na slobodi. Pa vidi. Idemo dalje. Kaže Danilo, Pan Transport ukida lokalni gradski prevoz od 12 do 24, samo ide za Beograd i to problematično. Svi u Vršac putevima slobode. Posvećenost poslu je kada političar od sebe pravi budalu radi posla. Kako, šta kad? Posvećenost poslu je kada političar od sebe pravi budalu radi posla. Da. Da, mislite, do kraja je... Pa, vidi, on mora... Zamalo da kažem slina. Ti znaš da sad, recimo, eto, igraš u nekoj seriji, pa je neka epizoda, neka situacija koja tebi, tvom liku možda ne leži, ne odgovara, ali ti moraš da prođeš kroz to. Moraš da odigraš to. Teško je, naporno je. I ti onda kažeš, pravit ću budalu danas od sebe, zarad rejtinga, zarad posla, zarad toga da skrenem... Zarad vlasti. Da skrenem priču s ovih ozbiljnih problema. Sad ću da im uvalim neku... Da, da. Da se vataju pomuje na...
profesiju Dačića, nek pa to ljuska, mislim, nek ono, vrti dupetom, nek šta ono već sve radi. Sve što kažete, ja mislim i nemam šta da dodam. Hvala. Kaže, pozdrav iz Kišne Slovenije, ovaj put malo više pozdrav Maretu, moj deda iz Draginca, to jest Jarebica. I moj otac je rođen u Jarebicama, prijatelju, tako da mi smo baš, baš zemljaci, evo, što se kaže. Vidiš, ona je, Kristina nam piše, ej, Slovenija, vidimo se u Ljubljani 16. i 17. novembra, Ljubljana, Burza piva. Jedan prelepi mali lokal koji naš drugar Bojan drži, sad je bio Srki Olman, kaže, super je bilo. Pa poitajte, malo ljudi staje, ko želi da dođe da gleda moj solo show Mikrofonija. Dobrodošao je, subota i nedelja, 16. i 17. novembar. Dobro. Ljubljano. Ljubljano. Ja. Dobro, Srđo, super. A ajmo da vidimo poziv na protest. Dok ne usvoje ovaj krivični zakonik, još uvijek možemo da pozivamo na protest. Zamolili naši gledaoci, daj Gile Burazeru da vidimo ovo. Odbranimo Hotel Jugoslaviju i Zemunski Kej. 26. oktobar, dakle subota, u 14 časova. Sugrađani komšije, naš kraj je na udaru naprednog režima. Novi vlasnici Hotela Jugoslavija u sprezi sa nelegitimnom gradskom vlašću, koja je moć odlučivanja dobila na pokradenim izborima, nemojte tako, nemojte društvo, planiraju da sruše Hotel Jugoslaviju, na njegovom mestu sagrade dve kule Srđane od fantastičnih 155 metara visine. Vidio sam, božanstveno ono deluje. Pa šta se bunite vi? Što se buna ovi dobri ljudi? Pa zato što se ruši Jugoslavija. Pa šta nas briga? Šta on meni nema Jugoslaviju? Pa nemojte da, drugovi, pa imamo mi i druga rešenja. Ne možete da stojite na putu napretka. Pa koja Jugoslavija? To je propalo, a Dubaji je budućnost. Znaš kakve su one kulčine, bar na slikama, druže. Divno. Ono je, bre, ono je raj. Dva ovako. Da. Ma idi. Dođeš ovako si da bleneš. Da bleneš. Vidi kulčine. Au, što je do... Ali Srđane, 155 metara u visinu. A koliko je najviše zgrada? Beograđan kad dođe, ko ono... Prizemlje plus jedan, ono. Bravo, tužno. Na dograđeno potkrov. Nekad je bilo, kaže, Beograđanka najviše. Pa bilo, kaka, bilo to... za vreme žutih. I ovih prethodnih. To Tito, bre, još izgradio. A ovo danas će biti prelijepo. Svaka čast. Kaže, bravo. Milica... da, dolazi SNS, ima 5000 zvanica, piše nam iz Vršca. Mm-hmm. Nije mi jasno kako i vi niste pozvani. I nama, Milice, iskreno. Prosto celo jutro čekamo pozivnicu. Evo, ajde, možda otišlo u spam. Ja dok razgovaram sa vama, mail mi je uključen i čekam. Čekam. Evo, Mare se i obuko za proslavu. Sve, ja spreman sam. Belo kušuće. Neko što nosiš cokule, vi stvarno mnogi od vas vidite gore nego Srđa. Majke, i to bez naočara. Kakve cokule, patike prijatelju, bre. Crne patike. To su ove 1800. Znaš šta, ja sam se pomirio. Ako nisu patike, onda su čarape. Nešto, frizura, Mare, ti si... Ili tvoja brada, ili moja kosa. Ti si... Obrve, trepavice, dlake iz nosa. Ta lica za radio, tako reći. Ne vredi, na to neću više ni da se osvrćem. Inače, mi stanujemo blizu hale Mileniju i već danima na prednjaci lepe plakate. Krpe rupe i kruže automobili sa BG tablicama proveravaju svaki ćošak grada da sve prođe u redu. To se, Milice, zove posvećenost. Ovo o čemu smo Marko i ja pričali. Dakle, ljudi su posvećeni da danas sve prođe u najboljem redu. I još više me sad boli što nismo dobili pozivnicu. Isto. Ali ajde. Mene da ne pozovu. Posle svega, Srđane, što smo proživjeli zajedno. Tebe kojeg su prvog bre blokirali. Prvog blokirali na mrežama, i na radiju. Dono bi mrakiju. A dono bi... Ej, no i ne jednu. Ti znaš kako ja idem domaćinski. Ima mnogo ih, pa Millennium Hala nije to... Ima 5000 zvanica, prijatelju. Da li možete neku emisiju da posvetite preobimnom gradivu osnovaca, pre svega onda i srednjoškolaca? Možda i nekog adekvatnog gosta da pozovete, čini mi se da se vrlo malo o tome u medijima govori, a bitno je, kaže Bravo. Milena. Tražio pa to, sam tu poruku, video to sam. To je nešto o čemu Srđa ja svake sezone pričamo, a to je da deca, spremaj se za materijalni svet, nauči za peticu, nauči za ocenu. I onda uči i o... A zašto im u drugom razredu učimo rudna blaga Afrike? Otkud znam? Zato što da vidiš koliko imamo više od Afrike i koliko će nas više kopati. U osmom razredu je onako već, vidi, jel da, milina strašno božija. Strašno je to šta deca sve i koliko knjiga nose, ali vidi, ovi ne bi imali zaradu da ne štampaju tolike knjige, jel? Istina. Znači imaš čitanka iz srpskog, vežbanka iz srpskog. Nacionalna čitanka.
nadnacionalna, lokalna, mislim, znaš, ti mesna zajednica, imaš biblioteku iz srpskog samo. Jeste. Pa onda, ne znam, imaš još radne sveske, pomoćne sveske, sveske za sveske. Da bome. Sveske za ovaj veronauku i građansko, ne znam. Ja svaki put nosim ranac svom detetu. Žao mi, ona je devojčica, ono kao... Meni teško, ja sam rekao, nosi ti se. Ti imaš dečaka. I to pokrutno. Pa ja, sad je već, razumeš, prerasto me. Dobro. Evo, kaže Dragana, sad sam bila u disu. Kasirka plače. Šef je toliko posvećen dok pravi raspored da ona jadna ne može da skrpi slobodan dan da bude s decom. Jel vidite šta je šef? Šta ima da bude s decom? Nek deca dođu da pomognu majici na poslu. Naravno. Nek se uče. A šef, jel vidiš šta je posvećenost? Kad deliš zadatke zaposlenima. A i taj šef je nekad bio samo običan zaposlen. Bio dete. Dobro. Možda dobijete pozivnicu za Zabelu. Ne verujem. U Zabelu se ne zove. Tamo ide. Tamo ideš. Nema šta. Kaže, umjesto hotela Jugoslavija, dva kitona da se izrade kao prodajna mesta. Pa i bit će, ste čuli, dve kule. Dve kule, da, i u obe će biti, znači, muški kiton i ženski kiton. Znači, kolekcija. Picula je još jedan dokaz da Evropska unija šuruje sa Vučićem. Postavili njega da mašinerija spinuje stvari sa litijuma i Kosova na njega. Ne znam, ajde vidjet ćemo kako će to da izgleda. Evo, kaže čovjek, evo i mene je baš zabolelo što vas nisu pozvali. Istina je, jel te baš svrbi, druže, jel da, vidim ja, da, osjetio sam u poruci da te onako do srca te zabole. Neko je pitao, čekaj, pobeže mi ta poruka, Srki, gde na mrežama mogu da vidim tvoj veganski kuvar? Časovi otkazani, Burazeru. Kakvi časovi? Časovi otkazani u Vršcu. Nema da se ide u školu. Znam, ali časovi su od ponedjeljka do petka, predsjednik dolazi jednom godišnju u Vršcu. Sine, tebi je rođen dan svake godine. Se deca umore u školi, ne mogu da aplaudiraju. Da aplaudiraju. Treba nekog da pomazi, da pita šta si dobio danas iz škole, mu ponudi rakiju. Bravo. Koga ako deca... Ako jedna devojčica ne nosi soj i pogaču, jel? A kakav soj i pogaču, da samo kavijar. Prekrsti se, uzme kavijar i šta već, ono... Tartu umoči u kavijar. Hvala ti na ovom našem tradicionalnom gostoprimstvu. Dakle, veganski kuvar možete da gledate na mom YouTube kanalu. Samo ukucajte na YouTube-u Gradski biljojed i izaći će vam verovatno obe epizode do sad objavljene. Dali ste mi super ideju za proslavu. Mare vozi i pored njega Jeremićka, a pozadi Srki sa sarapom, a u sredini predsjednik. Prava romantika, da. Ja pozadi sa sarapom. Sve jedno je. Ne, vrlo mi je važno. Pored mene je uglavnom Jeremićka, tako da, druže. A pozadi Srki i sarapa. Znam, ali, brate, koliki je taj pozadi, zadnja klupa mora bude... Sarapa ja ne mogu da stanem. Ja, aha, da me blokiram. Sarapa ja sigurno ne mogu da stanem. Ne bi, ne bi. Zato ja napred sa Jeremićkom. Gospode Bože, upadno smo u loše društvo. Ja s njim pozadi ko s otvorenim airbagom. Da se sedim. Oliver kaže, danas je trebalo blokirati Vršac. Celog dana protest protiv Rio Tinta. Pa de danas na rođendan? Ajde, molim te, pa da pokvarite slavlje. 16 godina slavlje. Zavis kako bi hapsila policija i bija na svakom ćošku bi bilo. Gde si ti pošao? Pa ja idem na proslavu. A kakav ti je to transparent, nećemo kopati? Ajde, bogat. Mene si našo barabo jedna... Ajde, nazad, Rikvrc. Rikvrc, predsjednik dolazi, ti se tu... Idi bre, pusti obradurinu ko četi. 16 godina bre, slavi stranka, to je mlado. Još je mlada, može da pogreši. A i greši, Srđan. Pa greši, dobro, to tako, oprosti mi pape. Za sve pare greši. Idemo dalje. Kaže Katarina, pa komentarišu vas zato što ste lepi. Hvala Katarina, ali mislim da treba malo podići standarde. Da. I onda, lepota je do duše u oku posmatrača. Istina. Beograđanka 101 metar. Pa kažem ja vama, nema tu. 101 metar. Neće se ni vidjeti sad Beograđanka. Ladovina će biti nad Beograđankom. Popneš se novu kuću, pišaš na Beograđanku. Sve sa hotela Jugoslavije bivše. Eto ti da. Umjesto Juge 2... Sad više kitona, u svakom smislu, najbolji ste, kaže Nebojša Dobri. A, Marko imao opravdanje i objašnjenje zašto nas nisu zvali. Hteli su da vas zovu na rođendan. Dobro. Ali nešto tenda nije po propisu. I zamisli ti paniku da im upadne murija i pokvare zabav. Istina, istina. Taman još i Majić da dođe da promoviše knjigu i... Da deli zvanicama. Ne, ne. Ne, Majić, vidi, ponese par primjeraka i kaže, ko od vas zna da čita? Pa ovih što dignu ruku. Hoćete knjigu? A njih par digne ruku. Ne,
nego kod 5000 zvanica. Ajde, ajde, spusti ti, ti ne znaš, znam te, slušao sam. Ti sričaš još uvek, spusti. Svojevremeno dođe na kraju predsjednik Majiću, ti znaš da sam ja jedini pismen. Daj mi, ja ću da im prepričam. Ja ću im prepričati. Svojevremeno sam dala otkaz u državnoj službi i otišla u privatnike. Bravo za vas. Rekoše mi da tražim leba preko pogače. Nisam pogrešila i uradila sam to prvenstveno zbog love i znanja svog. Bravo, Slavice! Šta je uradila? Otišla iz državne službe u privatnike i kaže nije pogrešila i niste pogrešili. Čovjek mora da radi s nešto u privatnom sektoru ili sam ili zajedno s nekim drugim ljudima. Ne bih ja dao nikome u državnu administraciju da uđe ako nema 10 godina iskustva rada u privatnom sektoru. A kako onda da ga nateraš kad ode u privatnike? Pa si... Neće više da se vrati. Pa... E, znaš kako, ali to je opet u Belgiji. Kada država je sređena, a onda se kvalifikuješ da radiš za državu, pa te onda država dobro i plati. A kao najbolji rade za državu. Naravno, jel? Druže. Pa su još i plaćeni. A ne 700.000 džabalebaroša koji samo glasaju i zbog toga sede i jedu ali, burek. Ti dobijaš veće stručnjake jer ovi su se već probali i došli kao, a ti postaviš ovde nekog neiskusnog ko nema pojma i on mora sada da obezbedi sebi leba, znači nešto u pećinu da unese. Ne, ne, zato, znači, ovaj došao sa ovolikim CV-em. 10 godina sam radio u privatnom sektoru. Pa još sve može da se proveri. Promenio 4 kompanije, otvorio svoju firmu, imam kod Daniel Day-Lewis u rukama nešto, neko da, znanje. Da, 3 zanata. A ne, druže, pa ja sam naravno pobornik toga da ozbiljan broj ljudi iz državne administracije jednog dana kad ovaj režim ode, treba otpustiti. Kaže, šta da rade? Ništa lepo kao i mi u APR. Dobar dan, ja znam da šijem, znam da vozim, znam da perem, peglam, pušim, dok, šta već voliš. Gledao sam vas u bande New Yorka odlični. Da. Kaže, ne znam ništa da radim, cijelo život radim za državu. Ne znate ništa da radite? A žao mi je, morat ćete da naučite. Sad, u ovim godinama, da. Apa i Paja i Jare su išli u nego školu. Šta? Radi, šta? Vidi, fali u svakom, nego, vozača nam fali. Pa šta si mislio, do penzije da sediš, da glasaš za vlast i da ti to bude pa, ulaznica vidi, za posao? Ne, ta priča, pričao je ovaj, Velja Ilić, bre, gledao sam ga, kaj, i mi smo bili za lustraciju da im, maj, ja i pokojni Vladan Batić, nije nam Zoran Đinđić dao, kaj, mi smo demokratska, koja bre, demokratska država? Zeznuli smo. Zeznuli smo se. Znači, i Đinđić i sad, Koštunica su u tom smislu zeznuli. Tako je. Nemoj mi to ovo. Druže, nije bo. Moralo biti revanšizma, samo osveta. Nije, mislim, tako je, nije pa, to sad nešto... Ništa, i sad ti da vidiš, znaš, ono, poslanik... Ja sam neki, protiv revanšizma. Staješ na neku stanicu, da, da, znam, znam. Ove, staješ na neku stanicu, ako otvaraju se vrata, čšš, narodni poslanik neki izavol. A vi ste bili narodni... Jesam, jesam, pa sam, jel ulaziš ili ne? Da, da, da. Šta sad radite? Pa evo, tražim leba neko. Vozi. Dobro je, druže. Ovo... Maše kolege iz Pakistana. Onda mu ti kažeš, ovo je poštenije sad što radiš nego ono što si nekad radio. E, ja sam radio. Se preporodio. I treba. Nikome, necima, imam manje plata, ali... A kako je bilo pod Vučićem? Gadno. Zvao me u 3 ujutru, buraz. Sad spavam u 9 rano, ležem, rano ustajem. Tako, tako. Hvala na dobrodošlici Mare, možda komšija, ako... Kerovi 4 komada budu lajali noću, nemoj da se ljutiš. Po tamam posla ne smetaju meni Kerovi, samo neka laju. E, Mare, i meni se sviđa tvoja kuća, pošto je u potpisu Rio Tinto. Pa ne, već su u pregovorima Rio Sava i Rio Tinto se kolju za to. Goran ima Srđo jedno filozofsko pitanje. Šta je to sa SNS-om i falusoidnim oblicima građevina koje grade po celoj Srbiji? Treba to neko da im pogleda. A i voze džipove. I voze dži... Pa kako bi ti rekao, Gorane, kad u nekim delovima ti stalno ovaj, ideš ka velikom, ka ogromnom, masivnom nečemu, recimo, kao što Srđa reče, velikom automobilu ili velikoj kulčini. Ti sigurno onda u drugoj nekoj varijanti imaš neke nešto, omalene da. Stvarčice... Karakter, recimo, ti je ili ne znam šta već. Mali fitilj. Mali fitilj. Kratak fitilj. Mali ovaj, kako zove onaj, nokat ne, ne, to na pusti, maliću, to, pustiš, to da se... To pustiš, jel razumeš? Možeš otvaraš juga, otključaš. Tako je. Neki ljudi bi rekli da se to zovu kompleksi, ali ajde da, da baš Bože, ja ne preterujem. Nisu to kompleksi, to su mane koje treba prevazići. Da. A, bravo, evo. Šta kažu, Srđo? Ja najavih, kaže, već sam kupila karte za Ljubljanu. Aha, lepo. Dragi moji,
da li vi stvarno verujete da će taj predlog zakona, da će sve živo pasti pod krivično delo, čak i kad ne izađeš iz kuće, dovoljno će biti da se stavi neki komentar na pogrešno mesto. Da, to je plan. To je plan. Pa ja sam onda, kaže, u problemu, ja ne mogu da se suzdržim. Kaže, znači KPZ Požarevac mi ne gine. Pa vi što volite po mrežama da protivite se državi i uređenju kraljevskom, što ja ne, znam. Ja ne pišem više ništa. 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 Jel možeš da šeruješ za protest? A, to će ti da izvineš. Ja da ti šerujem protest. Može nešto ovako... Za sad se bogougodno. To, za sad se to ne odnosi na emisiju i na ali odnosiće scenu, se. Ali odnosić, će se odnositi. Pa čekaj, pa ne možeš ti u emisiji da se šališ na račun predsjednika države. Apsolutno. Evo recimo čovjek kaže Nikola naš moj komšija. Mm-hmm. Jeste da moja jaja nisu Kinder, ali uz njih ide igračka. Ali imaš dva. Znači, imaš, da. Ide igračka. Uz... Ako ide igračka, onda mora... Pa ne moraš da je sastavljaš. Sa dva jaja možeš svašta čovek, rekao Toma Mona. Evo, vidio si on dokle doguro s dva jaja. Nemojte sedati sa ovima, dobit ćete naprednjačku kugu. To je nešto što se prenosi, jel? A ne, dalje te... s naprednjacima od mene, naprednjaštvo je prelazna bolest. On je mislio na Ford kugu. To je džip. Dobro. Dejan kaže, iz Velike Plane stiže 12 punih autobusa. Izgleda da će biti video BIM ispred milenijuma. Gde će to sve da stane? Pa hoće narod, čoveče. Pa vole ljudi. Prvo slobodan dan. Tako je. Znači, danas je četvrtak. Niko ništa ne radi. Četvrtak, mala subota, Burazeru. Idemo, ovaj, Vršac, druženje, zezanje. Zezanje, žurka. Sedmičuljak, možda se ogrebimo. Predsjednikov govor. Ej, ko zna šta će da nam kaže? To će biti prenos na svim televizijama. Kako da ne? Od šest. Pa ne znam kad počinje žurka. U šest. U šest. U šest, znači on je negde oko osam. Znači već od četiri na Pinku. Predgrupe su, da. U... Predgrupe od četiri ono, kreću. Pa, lokalno stanovništvo, pa ne znam, tako hvala je. Vam što ste do... Pa će, hoće opet da bude, je li došao neko iz Velike Plane? Ajde da vas čujem, ili ima iz Požarevca? Ko je došao iz Kruševca? Sedi ga, sedi ga. Tebe nisam Bata zvao. Tebe niko je Brute, zvao. Sedi. E onda sam, a, co, Srbine. A onda predsjednik. Da, to je, a to se snima za sljedeće izbore. On uvek ima taj deo, nećemo dozvoliti! Da. Jesmo snimili, jesmo. Sad mogu jesmo, se vratiti ovo, dobro. Kako je. Ide ono što je radio, onaj što ga je Goebbels učio? Ne, ovako pa sa jednom pa rukom sa pa jednom sve. Rukom pa gore pa kaže za svu našu decu. Svaka mi čast. Predsjednik će negde druže oko sedam verovatno da nastupi kad se masa skroz ustala sa. U šest počne kasnije će 15 minuta. Neće on pre osam. Neće. Znaš da ga su žele. Dva sata ima možda je. Nismo ga gledali ima dva dana. To ti kaže. Vidi ali se promenio. Znaš ošišao se. Ali predsjednik je na sceni drugačiji nego na televiziji. Ovamo ga nervira Zoza, na sceni su sve njegovi. Svi ga vole, 5000. Nekom će, znaš da on voli i njegovima. O, nemoj da mi babiću ideš više, ne dam ovog, ali... A sad je rođendan, sad ne verujem da će na rođendan. A mora malo da nekog. A, bit će boc neki. Vi niste, znaš kako on kaže, vi ste bez mene kiton, Znate šta ste, ona kulčina što na Jugoslaviji gradi. Kulčina. I sami sebi viču, mi smo kulčina. Da. Da. Živeo predsjednik, tako da nekog mora malo da nagradi i hoće da duva svećice. Sigurno, reće im da su najbolji, najlepši, da su promenili Srbiju. Lice, kaže, promenili su lice yes, Srbije. To je, to je jedna to je redka istina yes. Da, koju smo njih čuli. Je, ali jeste. To je kao kad plastična operacija pođe po zlu. Znači, izgledamo kao Miki Rourke izgleda Srbija. Znači, kao Miki Rourke. Da, sada. Ovde ono, da, nekako je... Omanulo. Negde, kao Michael Jackson. Pretero s botoksom, šta kao Michael? Kao nos Michael Jacksona izgleda Srbija. I to danas. On je verovatno i dalje čitav. Hoćeš da kažeš, nije svako promenjeno lice i dobra promena. Tako je, nije. Znači, znaš ono kad vidiš nego, kažeš, desim, ujebote, šta ti se desilo? To, pa da. Malo sam promenio Miki, lice Srbije. Kao Miki Rourke. Ne znaš da li je Barbara Streisand ili Miki Rourke. Da. Drži šef sastanak sa zaposlenima i na kraju pita, jel ima neko nešto da iznese? Javlja se ciga i kaže, imam ja, ali ne da ovaj na kapiji. Dobro. Evo recimo jedna lepa vest, ustanova za mentalno zdravlje dr. Slavolju Bakalović Vršac danas bez liste čekanja. Tako je bre, pa danas je taj dan. A to je, da. Znači kad pa vidi,
Jel predsjednik išao u Loznicu? Jeste. Yes. Jel dono put tamo odmah da se uradi na Ceru? Jel doneo još razne druge stvari? Jel rekao? Znači, predsjednik kad ide, za njim on ide svijeta, pa ne nosi on flašu rakije. On dolazi na mašini za asfalt. Bravo. Sleće direktno na njoj. Znaš da on dođe, prvo pita, šta kome u Vršcu treba? Ajmo da se to reši sve. Đaci ne idu u školu, zaposleni dolaze da aplaudiraju, ne idu na posao. Ništa, daj pokupi ove ostale da se opuste to malo. To sve danas uživanje. Klopa, piće, mi častimo. Mi sve plaćamo. Stavi na račun Partizana pa da budemo vraćali. Razumeš? Vučela i ovako to ne zna više ni šta je potpisivo i vazura. Da, to, da, da, da podeli Vučeli i vazuri, otkud znam. Mnogo je ovo, vidi, predsjedniče, ovo će da izađe, a koliko su žuti, dobro, upravo si, ajde. Ništa, odmah, preseče odmah. E, drago i što je dobro, onda druže svaki grad da očekuje onda predsjednika sa nestrpljenjem. I vidi, zašto je, znaš, malo je to, ajde, po meni nije u redu, da samo Vršac ima žurku. Jeste. Što ne ide sa turneja? A dobro bi bilo. Prvih 16 godina je najlepše. Jeste, jeste. Pa onda sada da krenu Vršac, Užice, ne znam. Da, da, a sa, da se zove prvih 16 jeste. Godina. Jeste, oduju u Loznicu, malo kod tebe, u Draginac. Pa sad su bili, bio predsednik. A jeste, mislim, a dobro, nije, bila došlo rođendanska žurka, nije, to je druga predstava bila. Nije, ovo druga je bila predstava. Ovo je veliko, ovo je ovo samo je za... Ovo je sad slavlje. Idemo dalje. Kaže, posle iz Vršca kolona ide za Kovin i tamo ne... Aha, da, dobro. Posvećenost poslu je to što svi članovi SNS-a danas ne moraju biti na svom radnom mestu, nego svi za Vršac, eto, to je posvećenost. Pa rođendan im je, šta ćete? A za rođendan ljudi znaju da se malo opuste. Hvala Vesna, Vesna kaže da smo najbolji, da nas obožava. Hvala, evo, ponizno, skromno kažemo hvala. Ima i boljih od nas. Mm-hmm. Predsjednik, na primjer, on je posvećeni, naša posvećenost je... E, to da ne pričamo. Znaš, prosto ne možemo u istoj kategoriji. Gledao sam zanimljiv razgovor Nemanje Šarovića i Nemanje Rujevića, naših dobro kolega. Dobro, kako je to izgledalo? Odlično, odlično. Jedan sjajan razgovor, dvojice ljudi koji različito vide stvari, ali baš onako dobro je bilo. Uglavnom, kaže Nemanja Rujević, čovjek, kad su nešto pričali u opoziciji, kaže neki lideri opozicionih stranaka, kaže, taj posao im je broj dva u životu. Oni imaju neki svoj redovan posao. A ovo im je neka vikend varijanta, to dođe, kaže, i sad bi oni sa Vučićem da stakmiče koji se bavi politikom i kad spava. Tako je. Dakle, treba nama jedan tako jesu posvećen. Jesu se saglasili oko nečega? Jesu, Rujević, oko mnogih stvari jesu, oko mnogih se i razlikuju. Jedan razgovor dvojice intelektualaca, zanimljiv, vrlo zanimljiv. To mi je uvek da, zanimljivo da gledam. To je nešto što smo mi zaboravili. Nekad je to bilo, kao potpuno različno, ali razgovaraju. I kulturno. Ne moramo odmah da se vređamo i nema vređanja, nema svađe, iako naravno ima dosta i neslaganja, ali je to bilo zanimljivo. Prema tome, treba nam jedan na ovoj opozicionoj strani koji je posvećen, druže, koji se i kad spava bavi tim svojim opozicionim radom. Da, zato su protesti vikendom. Znaš, kad nema drugih obaveza. Mnogo vam se ofuca ovaj Pinokio, šta mu radite, ne pitaj, Tanja. Bolje da ne znaš. To su strašne stvari šta je naš Pinokio. On prolazi isto što i svi ostali Šolakovci. Da li će Dačić da zapeva na rođendanu predsjedniku? Enes, pa ne znam, mogo bi Dačić da bude u prvih sat vremena. Malo da šta bi pevao isto... Po njemu on peva šta hoćeš. On spada među ovo što ovaj kaže. Radi šta god treba zarad tog svog... Ti si mi u krvi. Ne znam, malo mi je onako, nije mi više on u fazonu ono, u kom je bio. Sad ovo više peva samo kad ga Vučić natera. Pa malo je, da, ono, onako, ajde kad moram, znaš. Ali ne izlazi mu se, vidi se da nije više u tom fazonu. Ne, od kad je prestao da cirka. Ne, pa šta će u kafani Trezan? Nema, Bajatović samo da mu... A Bajatović ne zna peva. On priča. On i ima, pije. I pije. On ima te fine ove anegdote. Kaže Jovica, tarifa ista, 2000 dinđi i sendvič salama. Da, može. I može. Ne može, nego kaže verovatno. Vidiš šta kaže Nikola, razgibavača je jeftina s obzirom na kvalitet. Tako je. A human i mare, sve razumeš. Yes. A, pa zato sam vam dao najbolja cena na Shopsteru. Jesi. Da. I ne računaj samo, to smo već pričali, da će ovi u skupim modelima da piju tvoja jeftina pića. Pa ja za njih to nisam ni pravio. Oni su alergični na pića ispod 1.500 evra flaša. Znači. Ali ja sam računao na naše gledaoce i na naše drugare koji dolaze na naše nastupe i s nama se druže. Pa ja, druže, znaš kako ti je, s kim si, takav si. Tako je. Ne mogu ja sad, ceo život se družim sa sirotinjom,
Slovenijom, sad treba da počnem da odjednom združim sa elitom, sa Vesićem, pa naprimjer. Pa ne možeš, pa ne možeš, vidi ti u tom modelce tu izgledaš. Gde ću, bre? Ovaka. Pa njega blam da sedne na kafu. Pogledao sam njegov, ima on kači na TikToku. I mene bi bilo blam s njim da sednem na pa kafu. Pa dobro, to je sad uzajamno. I kad vidiš njegov TikTok, Mare, mislim da... Da, da. Bogu hvala, ne, nemam znači... tu mrežu. Rekao sam ti da se isključujem sa mreža. Na Twitteru samo čitam, ovamo... Ti ovaj... treba da vidiš to puca od šarma. Ono, siguran sam. Of, kad hoda, ne zastajkuje. Ne za... Ni zemlju ne dodiruje. Kao tog, ovog jutra je dobio telo, pa još nije naučio kako se koristi. Znači, kao veštački koktej. Al zato, druže, odelce, mažetne... E, odelo čini polu čoveka. Polu čoveka. Dobro, da meni... Da peva trla baba lan. Meni samo nije jasno jedno, za bilo koji posao moraš na lekarski pregled. Za poslanika i ministra ništa kako. E, ja sam nekoliko puta to pričao ovdje, ponovit ću, neće mi biti teško. Moj dobri prijatelj Zoran Živković, dok je bio narodni poslanik, nekoliko puta je predlagao zakon po kom svi koji apliciraju za vlast moraju da prođu lekarski pregled. Od predsjednika države, premijera, ministara, gradonačelnika. Jer, druže moj, ti ako hoćeš da se kao čistačica negde zaposliš, traži će ti lekarsko uverenje. Jel? Tako. I naprednjaci su bili apsolutno protiv tog zakona. Pa desetkovali bi poslanik. I nikad... Šta ti je? Nikad nisu ni dali da to dođe na dnevni red. Kako? Čekaj, bre. Da moraš lekarsko da imaš da bi bio... Da bi vodio državu. Stvarno, Zoran Živković stvarno preteruje. Mislim, znaš, ajde da je rekao neki, znaš, da neki test, ono, da ne gura prste u šteker. Kao, eto. Bravo. Pa kao skoro svi bi prošli. Verujem da su bili u fazonu, svi. Vulin Brnabić kao, šefe, nemoj ovo da usvojimo, molim te. Daj bonu matematiku da položimo. Dodaj mi to, dodaj mi. Evo im ga. Evo im ga, zakon, hoće da mi... Svi ste normalni, ajde. Svi ste normalni. Ili može, lekarsko, svi kod doktora Lončara. Svi, nemoj šefe, o, molim diplom. Te, nemoj šefe, neka. Ko, da, zdravi smo, zdravi ako smo. Bi to, znaš kako, on sad ima taj, sve može, samo da imam svoje stručnjake. Da. Znači, moji lekari, da me zatvore tamo kao ludaka, da me pregledaju tvoji lekari, e, to ti je to. Znači, imam svoje lekare, oni kažu, važi, šta hoćeš ti donesem, da sam trudan. Evo može, ti, izvoli. Srđan Ivanović, nosi blizance. Pa kako to, Jovanoviću? Lepo, lepo. Šta ti nije, jel piše ovdje, jel peča piše, doktora? Piše, molim, jest. Šta sad, idi, žali se istom ovom doktoru koji mi izdao to. Ili tetka lepi. Tetka lepi. Nemaš da. I onda ti je sve lako, hoćete referendum o politiju? Može, može. Problem. I sad odjednom na referendumu 100% je bilo za litijum. Svi vole rudnik. Naš. Idemo na drugu pauzu, dajemo vama reč naravno do kraja današnje epizode. Još nekoliko minuta razgovaramo u današnjem razgibavanju kako se motivisati za posao i kako biti posvećen onome što radite. Da. Srđo, idemo da čujemo narod. Jeste, evo, Aleks naš koji je u Švedskoj već 25 godina, kaže, odmara od srpske politike, nudi nam njegovu kuću u Vršcu, kaže, dobrodošli. Pa ali do, ali nemamo daleko, karte, mile, druže, nemamo karte. Šta, ne čuje se iz tvoje kuće. Ne, mi smo očekivali poziv za prvi red. Da stojimo tu pored predsjednika, kad predsjednik izlazi na binu nama da baci kosku. Bravo, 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 ono, ili stoji pored mene, ko, znaš, kad izlaze futboleri ko s detetom pa izlazi sa mnom, ja pustim suzu, hvala momcima iz razgibavanja. Ti u dresu SNS-a. U dresu SNS-a, vodim program. Vodim program. Ne. Ti ja umjesto ove koleginice s Happy-a. A sada... Nije, Kosjerina je vodila prošli put. Prošli put Kosjerina. Ja a vodila im je i ova sa Happy-a. A mogli bi nas dvojica tande da, malo... Da, utrčimo malo. Ne znam, malo, samo kažem. Malo neka forica nešto i to. Nešto da bacimo. Ej, jesu ludi. Obožavam da ih gledam jer, svako jutro. Dajte jedan aplauz za njih dvojicu. Da, genijalno. Tako da, pa... Prema tome to, a ovako nemamo ni ulaznice. Ma ništa, gdje sada dođemo. Karte, rasprodate. Rasprodate, to sad gužva će bude ispred. Mislim. Ne, možda nađeš, nema šanse. To mi žao. Isto. Posvećen sam da ustanem ujutro i uz kafu gledam vas dvojicu. Posle, tokom dana, sve bude šta bude. Ne mogu da se sekiram s kim sam, takav sam. Nema, Stevo, sekiracije. Ništa, u ovim našim okolnostima u kojima živimo, nervoza i sekiracija nisu dobar saveznik. Nikako. Nikako. Kaže Zora, ne gledam vas, slušam vas. Jedan dan očistim sprat, drugi prizemlje, da. Treći kupatilo, kuća blista uz vas je pesma Čistiti kuću. Boga mi kuća, ona više spratila svaka čast. Da znate da niste jedini.
Mnogo ljudi nas sluša, što je dobro, jer onda ne vide kako smo obučeni. Jest. Ili da li smo se obrijali, bilo gde. I, ovaj, i slušaju ljudi, pa usput, kao što reče, kako odrade... Kako bilo gde, ja sam se obrio u kupatilu. Znam da jesi, sve je to okej, okay, ali gledaoci sve to ne vide. Ne vide, da. Komentariš. A najbolje još da imam kameru u kupatilu. I zato je, mi smo podcast na televiziji, možete da nas slušate, možete da nas gledate. Ako imate razloga i da nas gledate, je super onda. Dobro. Veliki je problem što slika Partizana preslikava stanje u celoj državi. Tako da će svi ovi koji su se obogatili na naš račun ostati nekažnjeni kao Vučela i Vazura. E, Vlada, Vladice, ja ne smem u to da verujem. Kaže, nikad niko nije ovde odgovarao, ni crveni, ni žuti, ni plavi, ni kogod je dolazio, nije odgovarao. Ja kažem, pa da, ali bi trebalo posle ovog režima jednom tu praksu za uvek da prekinem. Da se promeni, jeste, da sad odgovara. Za sve i da imaš ko što je bilo, što smo imali suđenja iz Haga, prenos, da imaš prenos, što je zatvoreno za javnost. Bravo, to se javnosti tiče. Bravo. Oni su javnost ošurili. Bravo, druže. I naravno da mora da se odgovara za sve. E, plaćali bi svi pretplatu. Da to ide na RTS. No, nema problema. Pa da vidimo šta se tu dešavalo, ko je šta radio. I to ne samo za ovus, nego za uvek to da ostane. I da sledeći koji dođu na vlast kažu, e, nemoj slučajno korupcija, nemoj ovo. Nemoj da mi nudiš. Pec, pec. Jel bi mogli nešto završiti? Nemoj, molim te. Odmah dugme pritiska, dolazim. Da, da, hapsi. O, nudio mi je pare. Bojana Savović već piše. Ne mogu, čekajte, ruka me zabolila, ljudi, stanite. On mi je 1200 za dva dana. Pa prestanite, vi se prijavljujete. Pišite, tužite. Molim, samo pišite. On je meni puši i nudi. Odlično. Koliko nudi? Da, i onda jednom, a inače, da znate, kad bismo mi uspeli da sistemski uništimo korupciju, nemate pojma koliko bi to svakom od nas u budžetu više dalo, a pre svega u državnu kasu, jel? Dobro, sad da uništimo skroz korupciju, nemoj, moramo nekih tradicija. Nigde nije ona skroz uništena, nigde ona nije. Da. U svakoj ona zemlji i u Skandinaviji postoji, ali je druže do 5% i onda ti znaš. A ova naša je otprilike na nekih 22-3%. Pa naša je korupcija ko PDV na 20%. Isto nam sve. Tako i je. PDV i korupcija odmah sve 20%. Odmah da znaš, 20% ovde. Ajmo još po neka poruka, već je 10.47. Kaže, pa sad je kod Zoze priznao da mu je pola vlade, da mu je nesposobna vlada, ko je pažljivo slušao. Pa šta će on, ne može da kaže nešto što svi vidimo da jeste. Pa ne. Koliko rođendana ima SNS godišnje? Da, ali ovo je 16. Tortu će da ukraze sa nama tužnima, izmrviće nas i pojesti. Dobro. Srki, Serž je stavio da... A, znam, Sergej je okačio. Sergej me i ono, on je bio u fazonu nastavi s ovim klipovima, ovo teška preča. Ovaj, znam da je šerovo, hvala mu na tome. Neki od ovih koji idu u Vršac, Kovin, Stari, mogli bi tamo i da ostanu. Mislim, zbog razvoja tog dela Banata. Dobro. Evo, jedna Vera kaže da radim uz vašu emisiju, pa ja ne bi videla Maretovu frizuru. I to je tačno. A kako? Pa onda vam je još to razlog da se smijete dodatni. Evo, žena na slici ima tamne naočare, jer to toliko zaslepljuje. Kod nas je to zato otvoreno. Možete da gledate, možete da slušate. Kako vam volja. Oni su ko PMS, svakog meseca slave nešto. Dobro. 10.48. I evo, Srđo, poslednja poruka za ovu epizodu od mene. Dobro, evo dok tražiš tu poruku, imamo još jedan poziv od Eleonore da dođemo u Vršac. Kaže, možete sada možda sad mi konačno dobijemo taj famozni autoput od Beograda do Vršca. Mm-hmm. Sigurno. Kaže, evo za kraj, pošto nam je to bila tema danas, centralna posvećenost poslu je kada voditeljka Happy-a na Marićev zahtev digne suknju preko glave da pokaže šta ima ispod suknje, zato što Marić voli to da vidi. Jest. I laže da to laže traže gledalac. Laže da hoće gledalac. Jao. Jeste. To je posvećenost poslu. I meni sad dođe da ustanem i da Srđo raskopča, ali niko, meni to niko ne te pito nije šta imaš. Pa nisam ja neka lepa mlada koleginica pa da se ovde raspremam, jel? Ne ide burazeru. Nikako. Mene baš briga šta ti imaš. To bi bilo to za ovo razgibavanje. Bili ste fantastični. Budite dakle vredni, posvećeni svom poslu. Trudite se da radite ono što volite, jer to je jedina šansa da godinama to dobro radite i kvalitetno i dočekate neku srećniju penziju. Sutra je petak, pa ćemo da vidimo šta ćemo sutra ujutru za poslednji dan u ovoj nedelji. Do sutra u 9. Pozdrav svima, dobri ljudi. Pozdrav.